Već nekoliko dana, gospodine Popoviću, Srbija je, ako tako mogu da kažem, u jednom opsadnom stanju s obzirom na neprilike koje su zadesile zapadni deo naše republike. Cela Srbija se podigla na noge, pa samim tim i naš grad. Lokalna samouprava na vreme intervenisala, u stalnoj ste koordinaciji sa kriznim štabovima, sa svojim kolegama u drugim gradovima. Pomagalo se koliko se moglo, planovi su i dalje se pomaže, pa evo prilike da kažemo do sada šta je sve urađeno, kako su proticali ovi dani. Pa prvo mi smo imali taj sastanak sa štabom za vanredne situacije na nivou opštine Pirot, zatim se ili jedan sastanak održao na nivou okruga i prvo smo konstatovali nakon znači, tih obilnih padavina da li je u našem kraju, u našoj sredini nešto došlo do nekih poplava ili nezgoda i odrona ili bilo čega i znači to se nije desilo kod nas, nešto je to i smanjeni deo padavina bio kod nas, tako da smo mi, da kažem, imali sreću ovoga puta da prođemo bez nekih šteta, možda negde su polja ili neki delovi bili malo natopljeni više sa vodom, ali sve to, da kažemo, nekim granicama normale, tako da mi u ovome kraju nismo imali. Međutim, sami ste rekli da taj deo Obrenovca, Šapca i cele zapadne Srbije je pretrpao ogromne štete i tamo su daleko, daleko bile veće padavine i zbog toga su nadošle i te reke, bujične, potoci i raznorazni i taj sliv koji se dešava sad prema Savi, prema Drini, prema svim tim većim rekama, došlo je do sabirnog dela veće količine vode i na neki način to se izdešavalo kao što smo svi čuli i gledali na televiziji, ali mi to gledamo odavde, gledamo televiziju i sad može da nam se čini ovako i onako da je to mnogo ili malo ili jednostavno ne osjećamo toliko kao ti ljudi tamo koji su pretrpeli to, koji su bežali ispred te stihije, spašavali prvo sebe. I videli smo posle svega toga, kad se situacija polako smiruje, da šta je posledica svega toga, da je to ogromna šteta, ogroman broj stoke koja je uginula, znači ona nije mogla da beži, jednostavno i ti ljudi nisu mogli da je evakuišu jer je to nešto bilo naglo. I evo sad, mi smo intervenisali, znači počeo od petka, čim je neko zatražio pomoć, apeli da svi pomognemo i normalno opština Pirot je htjela da pomogne zdušno i pomagaći još i dalje. Prvi kamion smo uputili u petak sa raznim stvarima, to su prvo bili higijenski materijali, zatim hrana, voda, nešto hrane za bebe, znači nešto mešovito smo odradili. Zatim smo odradili drugi kamion u subotu, koji je bio mnogo veći, mnogo kompletniji. Isto mešovito je bilo i odeće, najviše je bilo vode. Ja mislim da do sada negde otprilike oko 20 tona samo vode. Ljudi su donosili i donose i dan danas. Jednostavno kupuju u prodavnicama jer oni nemaju u kući flaširanu vodu. Znači kupovali su, donosili su da jednostavno uključe se da pomogu. To je bila subota, u nedelji smo opet jedan kamion formirali i poslali. Zatim u ponedeljak smo opet još jedan kamion poslali, znači ukupno negde 4 kamiona smo mi poslali sa raznovrsnom robom, da kažem, za potrebe u takvim situacijama. Pored toga, na opštinu Svilajnac, zatim Krupanj, Paraćin, Šabac, poslali smo po 300 pari čizama. To je jednostavno opština bila opredelila opštinsko veće oko 1,5 miliona dinara, pa smo mi, da kažem, jednostavno razmatrali to, da li sad je potrebnije negde uplatiti ta sredstva ili je to možda bolje dati u, da kažem, nekoj vrsti robe, a to su u pitanju čizme koje su najpotrebnije, pogotovo sada kada se voda povlači i kada ima tek, ima posla, znači predstoji čišćenje. I smatrali smo da će, i pretpostavljam da je tako, da će ta obuća biti podeljena tim ljudima kako bi oni mogli tamo lakše da funkcionišu, jer njima je sve ostalo, da kažem, ili im je voda odnela ili upropastila,
tako da smo mislili da će im to dobro doći. Mi smo kontaktirali sa svim tim opštinama i upravo smo bili u pravu jer su svi ti štabovi tražili najviše čizme, zatim sredstva za higijenu i tako dalje, hranu za bebe i sve ono što im je u tom trenutku možda najpotrebnije. Ali mislim da su ta obuća je bila potrebna i ona je i dan danas potrebna. Mi imamo nameru sad, da li ćemo sutra ili prekosutra, da uputimo još Obrenovcu. Mi smo razgovarali sa Obrenovcom, međutim ljudi su nam rekli ovde ne možda uđemo u grad, prema tome sačekajte malo pa ćemo dok se malo to sve smiri, pa ćemo onda da se čujemo i da i njima uputimo jedno 300 pari čizama kako bi mogli da funkcionišu kasnije. Znači, to je ono što smo mi uputili u opštini Pirot, svi su se odazvali, i javne preduzeća, i privatnici, i narod u najvećem delu. Znači, ja ovom prilikom svima se zahvaljujem koji su to uradili na toj solidarnosti i smatram da smo kao grad pokazali da možemo da budemo jedinstveni, pogotovo kada je neka teža situacija. Znači, neko zajedništvo postoji i to mi je posebno drago. Nismo hteli da od ovoga pravimo neku političku situaciju. Smatram da u ovakvim situacijama to ne treba. Vidim da to pojedinci pokušavaju da sve i u ovim trenucima na politiku, da li je to politička ta stranka ili ova politička stranka, za mene to manje bitno i uopšte nebitno. Bitno je znači da ta pomoć koju narod skuplja i koju želi da prosledimo, da smo mi to prosledili i da ćemo i u buduće znači biti u kontaktu sa svim tim opštinama da prosleđujemo i dalje ono što bude bilo potrebno. Pored ovoga uputili smo jednu cisternu sa vodom, to je komunalac naše javne preduzeće uputio u Paraćin sa pijaćom vodom, jer kod njih je isto tako došlo do prekida glavnog vodovoda i praktično ceo grad i okolina ostali su bez vode i kao i u drugim sredinama potrebno im je da imaju što više vode i mi smo uputili tu cisternu i onda smo se dogovorili da ta cisterna ostane nekoliko dana da tamo negdje gde su vodovodi u redu, na nekim izvorima da se puni ta voda cisterna i da se distribuira praktično po selima, po gradu i tamo gde je potrebno. Znači, to je ono što smo mi praktično u ovom trenutku, kažem, pomogli i učinili. Sad vidjet ćemo u buduće šta i kako, pa ćemo normalno i dalje da pomažemo. Ali dakle, kao što sam mogao da vas razumem, sva ta tela koja su bila zadužena da se ta pomoć organizuje su funkcionisala dobro, jeste, nije se na svoju ruku radilo, tako? Jeste, mi smo išli jedan deo preko i Crvenog krsta i to i treba ići preko Crvenog krsta, međutim, došlo je do nekog zagušenja, ti sabirni centri i tako dalje bili su prepunjeni, oni u jednom trenutku nisu imali gde ni da lagaraju takvu vrstu robe. I onda je bilo ono daj odložite to, a u razgovoru sa ljudima iz opština oni su vapili, jednostavno tražili pomoć, pa smo mi se odlučili da direktno opštinama sa kojima smo stupili u kontakt, a to je upravo ove opštine koje sam nabrojao, recimo opština Krupanj koja je tražila brašno, jer jednostavno pretpostavljam da ljudima sve odnelo, tako da nemaju da ni hleb da mese, tako da smo i njima poslali i brašno i mnoge druge stvari i nadam se da ćemo i u buduće tako nešto raditi. Sasvim sigurno dakle da se iz ove nevolje mora da izvuče jedno iskustvo, ne samo tih ljudi tamo, već i ova područja koja nisu zahvaćena nevremenom, kako bi se, ako do toga dođe, moglo, odnosno da bi se to lakše amortizovalo. Pa nikad se ne zna gde će se šta desiti, to se desilo sad u tom delu države, sutra može se desi u drugome, preksutra kod nas i tako. Ali imali smo prilike, recimo, pre 20 i nešto godina, kada je Ljuberađa, recimo, odozgo iz Lužničkog kraja. Jeste, imali smo to. Pirot je bio dobrim delom poplavljen. Jeste, da, pa smo imali sve strane pomoći i tako dalje. Znači, a od tada je opet mnogo urađeno, recimo, oko tih kanala, brana. Pa kad
Kod toga razgovarao, mi smo recimo u toku prošle godine negde oko 5 km očistili kanala, sredili, produbili i tako dalje, osposobili ih za prihvat te vode koja je preusmeravana ili usmeravana tamo gde treba da ide, da se ne razliva ni po polju, ni po naseljima. Ove godine isto imamo namjeru, znači kad ste bili še sad ovo vreme, opet pročišćavanje nekih koje nismo završili i ovih postojećih koje smo završavali da se ponovo pročisti, jer se to pokazalo kao ispravnim, jer na taj način samo možemo da tu vodu regulišemo, da je odvedemo tamo gde je njoj i mesto. Nekada je to neko video gdje treba iskopati kanal, procenio i onda su ljudi to ranije kopali. Mi smo došli u situaciju da su ljudi to zatrpali i svašta bacili u njih, ali priroda je čudo, pa ona pokaže svoje prave zube. Opominje. I opomene nas, opomene, i te kako nas opomene, i ujedno nas i kazni. A mora da kažem da ove godine, da za razliku od prethodnih godina, da je kod nas situacija mnogo, mnogo bolja. U kom smislu? U smislu što ljudi nisu toliko bacali u te kanale sad svega i svačega, i praktično oni su dosta, dosta čistiji u odnosu na ranije godine. Evo, baš sam gledao nekoliko puta, sam bio na Rogozu tamo i obično znamo da su tamo ljudi jedno vreme svega i svačega bacali, dolazi do zagušenja i tako dalje, i onda imamo problem čepova i razlivanje vode. Međutim, ovaj put je bio protok vode izvanredan, kanal je bio potpuno čist, što je isto slučaj i kod drugih. Nadam se da ćemo u buduće još bolje to paziti, jer je to zbog nas, za nas, i to će nas jedino spašavati u budućnosti.